I pa svima ljudi, dobrodošli u moj novu epizodu. Sa menom je tu moj prijatelj Ivano. Stari video kad se ga nabija nogom. Tu sam uzika. Tako. Sve slika. A? Ja volim bez ruku. Sićaš kad smo odjedno opali ono. Sa njim plavi maj. Ok, sad treba promijeni na drugu ruku. Treba ju mi počići. Jo, blijedo, što nemam GoPro kameru. Stavi na čelo i toge. Ok, ovo nije trebalo ući u video. I ovo snimaš video, ništa im vičeš. Danas ćemo se provoziti do mosta i do kafića, tamo na Otunj. I još nisam radio vlogove na Otunju, ali ću radi rekaš kad bude ima 20 pretplatnika, da skaka oni skakala na glavu ili ploske, kad ima ne 20 pretplatnika i morate vi sad još napisati dok ima 14 i 13. Alo, bro, sve se neke. Ja ću vam sad bu. Šta? Ja. Kaki, tri mjeseca, dva. Bog, te kad niko ne zna za moj video, ko me još padne na pamet, mar imate ja. Šeraj, tako imate Instagram ili Facebook, bilo bi mi drago. Ostajte subscribe, pišem vam pod batime. Ili pretplati mi ili pretplati i subscribe ako, za neke Engleze i buhnjo, hajde alo, pazi bog te auto, ne smijem snima tablice. Kako ću poginuti? Još sam malo lijeta, nisam toliko unuta. Koga šiš? A ja friz. Ko ti je predržao kamen? Ne, da me kočne. Ti! Čekaj da malo brže odem da vidi iza njega. Ja držao, tijel sam ispred. Od nam Ivano ga namjeno da mi je. Ivano ga namjeno da. Pa ja, kako to ide u stvarno? Tako ja izgubim prijatelje. Inače on je meni najbolji prijatelj, najdraži. Koji voli drifta. Ovo mam je Otunj. Oće, sam čekaj. Sad ćete vidjeti sve. Curi, mi se ne mogu puni, nema ništa. Juhu! Sad treba... Marijana, mila ti moja glazba. A šta mi ovdje da pokaže odakle ću skako? Nemoj pjeva, doću copyright. Dodeš im iz ovdje. Diga nogu trnjakoć. Ti što ladno popiš. Dobro, vidiš. Ja vidite ljudi, čekaj da odem ulaz. Sanoksija. Sanoksija skako. Čekaj. Je teško kad nemaš prinjeka. Sada ću ja skakat na glavu ili ploske. Evo ovo vam je tu. Da vi znajte gdje se mi kupam. Znaju vi još ja sun. Tako da ide uoč. Uoč. Dobro. Hoćemo ići. Išmo sad do kafića. Moga bi pitat da se subscribe-uju. Eee, moj kado. Nisam ni proslavio. Nije vispala, on laže. Laži na stoć. Glavo, ja mogu slučiti kaj imam kamer. Ispala ti glavo.
pa čem snimam. A jebol. Joj, mi podskrećali kosmič. Da sam po mnogu ne mogu nikako. To vam se zove vlog da ti... Bilo šade, vloguje sa njim motorima, autima. Ja sad imam ti. Mislim tako. Mi smo sad. Glavno kad ti smo... Sad da nema niko. Mogu biti. Pa šta mi se vrati? Hajde. Idaj moj. Hajde. Sad ćemo pogoduće ako mam da jedno. Sam te. Ok, ljudi, moramo kući. Jesi mi se pretplatio na kanal? Snima. A? Da vidi. Pa te baš prikaza pred kamerom, ali snimam. Ne, ja ću vidjeti šta ja prosim. Je, danas ćemo ljudi sad snimat kuća. Kućava! Ja sam ono, a šta s tebi gosti ili domaći? Izvadi meni tri slabe. Ja četiri. Moram vratiti ovo. I ove panke mi nove smetaju. Čije, možda bi ja stavila lako kameru. Nema snima. Staj ću ovdje lako kameru. Mogao bi pomoć guli malo. Je, za 15 cent. Da vidite mene. Da, ovo smo je. Ima još tri. Ovo smo je, ima još četiri. Još tri. Ja mislim da je moja. Ja. Ja ću stavio ovdje ovako kameru da sva vidim. A Karo, a ti baš snima kako buća? Pa da, čekaj, čekaj. A kako? Saj. Evo odjela. Sad da vidi, ne se vidi. Čeka. To je ovdje, znači... Šta? Šta? Ajde.